Prošla je skoro cela nedelja od održavanja lokalnih izbora na Kosovu, ali još nema konačnih rezultata za 4 opštine na severu. U severnom delu Kosovske Mitrovice izbori će biti ponovljeni u 3 izborna centra, jer je glasanje 3. novembra prekinuto zbog nasilja. Kandidati za gradonačelnika ovog dela grada, Oliver Ivanović i Adrijana Hodžić, očekuju da KFOR i policija obezbede građanima da nesmetano glasaju. Izveštava Budimir Ničić. Iz Centralne izborne komisije je saopšteno da još nema konačnih rezultata o izlaznosti birača, pa samim tim ni konačnih rezultata za lokalne kosovske izbore za 4 opštine na severu Kosova. Prema ranije objavljenim preliminarnim rezultatima u Zubinom Potoku, Leposaviću i Zvečanu, najviše glasova osvojila je građanska inicijativa Srpska, dok je u Severnoj Mitrovici najviše glasova osvojio kandidat Demokratske partije Kosova. U ovom delu Mitrovice u 3 izborna centra, gde se nalazi 27 glasačkih mesta, na kojima većinom glasaju Srbi, izbori će biti ponovljeni 17. novembra, jer su prošle nedelje prekinuti kada su za sada još uvek nepoznate osobe uništile izborni materijal. Kandidat za gradonačelnika Severne Mitrovice, Oliver Ivanović, za Glas Amerike kaže da bezbednosne strukture koje deluju na Kosovu ne smeju da dozvole da se ponove događaji od 3. novembra. Mislim da za ovako kratko vreme ne možemo, Bog zna šta, da uradimo. Ono što možemo jeste da poručimo da kosovska policija, Euleks i KFOR moraju da lekciju naučenu 3. novembra jednostavno primene. Da od dobiračkih mesta ne bi smelo da stoji niko, jer je to i kršenje zakona i procedure. Prema tome, ako bi se to obezbedio slobodan pristup, moguće je da ćemo u tom slučaju izvući veći broj ljudi na biračka mesta. I Adrijana Hodžić, koja je kandidat za gradonačelnicu Severne Mitrovice, kaže da ne očekuje da će ponavljanje izbora proći bez tenzija, ali da od nadležnih koji se bave bezbednošću očekuje da, kako je rekla, 17. novembra rade svoj posao. Ona smatra da je Centralna izborna komisija trebala da izbore ponovi na svim biračkim mestima u Severnoj Mitrovici. Ja smatram da ukoliko treba da ponovimo izbore u Severnoj Mitrovici, onda je to dobro učiniti u svim biračkim mestima, zato što su ostala biračka mesta gde nije bilo nasilja, zatvorena pre vremena i ostaje veliki broj ljudi koji nisu uspjeli da ostvare svoje demokratsko pravo i da glasaju. Kosovski lokalni izbori održani su 3. novembra. Drugi krug za gradonačelnike u za sada 24 opština biće održan 1. decembra, a izbori u 3 izborna centra u severnom delu Mitrovice biće održani 17. novembra. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.